Dobar dan i dobrodošli. Danas gost kod nas na ovom našem improvizovanom podcastu je Stevan Subić. Stevan je danas u Kragujevcu otvorio izložbu svojih radova i imao promociju crno-belog izdanja Tarzana na velikom formatu. Nalazimo se u muzeju 20 Cola, muzeju bicikala i pop kulture u Kragujevcu. Stevane, kako je prošlo otvaranje izložbe i koliko će ona da bude postavljena ovde u muzeju? Ćao društvo, ponovo. Izložba je otvorena večeras, trajaće, ja mislim, mesec dana. Nisam siguran, možda kao malo manje. Se okrenem ovako ka tebi. Otvaranje je prošlo okej, ja sam super zadovoljan, zato što prvo, ovo nije prvi put da sam u Kragujevcu, ali i mislim bilo više ljudi nego što sam imao prilike da vidim prethodnih par puta. Da li zbog toga što je 20 Cola muzej super popularan ili zbog toga što je možda malo i Tarzan ili svi mi zajedno, ali super je. Ja sam zadovoljan. Što se možda da vidjeti. Znaš šta je meni bilo zanimljivo, s obzirom da stripaši nismo nešto naročito veliko društvo, ali ja malo ljudi sam poznao, odnosno manje nego što sam očekivao, tako da širi se publika. Super. Pobeda za Kragujevac. Ja sam saznam da Kragujevac uopšte nije mali grad, da si ima 200.000 kao opšta. Pa sa okolnim naseljima koji su sad pridane na Kragujevcu. Sam grad, ja mislim da ima negde oko 150.000, tako nešto. Moraju brojevi da rastu, stripovi svi ove, naša, Kragujevac je ogroman. Imamo mi fino, onako, lepu zajednicu, ne nešto naročito brojnu, ali za gradove veličine ja mislim da je to okej. Nego šta je, a pritom radite ti, vas dvojica radi, Marko ovde radi Nebojša, dakle imate vi ekipu koja radi, nije to za... Dobro, ja sam došao, dođeš, još malo, ne? Nema veze, došli ste zajedno, što se mene tiče, vi ste tim. Tu je i Danilo sa kanala Maridius. Veliko poštovanje, dragi ljubitelji stripa. Tradicionalni program. Hteo sam da pitam kako je došlo do toga da se uopšte odradi izdanje Tarzana, to jest kako je prvo došlo do Coena, pa onda i Tarzana koji su maltene u identičnom izdanju, identična oprema, identično sve, čak identičan papir koji je specifičan, ja makar nisam imao prilike da vidim tako nešto. Znam da mi je Bojan svojevremeno pričao kako je bilo dosta problema oko tog formata, kako većina štamparija je odbijala to da uradi, a Coen je izašao za sajam, je li tako? Ili za salon? Da, bio je za sajam, premijerno kao prikazan, i u prodaji, a potom i posle SKC. Posle SKC je objavljen, tu su imali neku igranku oko štamparija, planiran je bio da izađe prošle godine za salon, ali izašao za sajam knjiga. Pa da, galerija je ista, to je Makondova ideja da se napravi kao galerija koja bi, promovisala, obeležila, onako galerijski predočila neki moj crno-beli opus. I ja to jako pozdravljam, zato što među njima urednike Makonda poznajem dugo i jako poštujem njihov sud i oni su stvarno vrsni u tome što rade. I dugo već vremena mi pričamo o svemu ovome i malo je bilo tu procedura koje su mogle da se prođu da bi se dobili licence, da bi se oštampalo sve i na ovom nivou, jer znamo svi da je kriza, da su cene skočile, pa i cena papira i cena štampe i svega, pritom Coen i Tarzan su na nekom nivou i zbog zlatotiska i zbog kvaliteta kolice koje su malo, jer imaju ta neki dugozuru i kao malo imaju sjaja nekog na sebi, skuplje i zahtevnije. Međutim, oni su izgurali to i meni se to jako dopada. A inicijativa da se radi crno-bele izdanja dolazi od toga što iz nekog razloga u Srbiji ljudi su se neprepoznali s mojim radom kroz moj tuš, kroz crno-beli izraz. I to je zaživelo, ali nije zaživelo samo u Srbiji. Recimo, Tarzan i Coen su imali crno-bele izdanje i u Francuskoj. Pominjao sam to večeras, ali vaši gledalci to vratno ne znaju, i slušalci, da je Tarzan objavljen prvo u Francuskoj u crno-belom formatu i to u velikom, super ekskluzivnom koje je bilo A3 formata i taj tiraž je potpunosti rasprodao vrlo brzo i nije bilo nimalo jeftino, zato što je to na tlu francuski bilo najekskluzivnija štampa. Oni imaju svoju kutiju posebnu i korice nisu bile običane, su bile onako sa nekim platom obložene. Mislim da sam vidio. I ja mislim da sam vidio, da. Vratno jeste, da. Još su na to stavili na mrežama, ljudi su pominjali i ovo je, dakle, drugo crno-belo, meni možda čak i draže, zato što je na mom maternjem jeziku i što je dostupno ljudima u mojoj zemlji i u regionu. I baš mi je drago zbog toga, mislim, radujem se i pozdravljam inicijativu Makonda i zahvalan sam im u tome. Kaži mi,
sad ono izdanje koje ja čekam tvoje već duže vreme, to je Moriarty, će onda ide prvo u koloru i da li će eventualno i onda dobije ovakav tretman u crno-belom, da se nastavi ova biblioteka tvojih radova? Da, pa hoće sigurno, mislim, objavit će ga, a redosled ne znam tačno, zato što jesu mi razgovarali o tome, ali ne bih ja da pričam ispred Makonda, zato što ipak ta ekskluziva treba biti na njima. Ali će objaviti crno-belog, u ovoj istoj galeriji u kojoj je i Tarzan i Conan, a kojim redosledom će objaviti, to već ne znam. Mislim, zavisi od dobijenja prava, zavisi od njihovog plana, programa, izdavaštva i to. Ali da objavit će ih. Znaš što, kad sam gledao i table i jedne i druge koje si postavljali crno-bele i u boji što se tiče Moriartija, tu sam stekao utisak da je kolor tu sličniji Tarzanu nego Conanu. Jel da? Nekako je tamniji i čini mi se da te malo guši. Opet, više bi mi se sviđalo da to imam u ovom crno-belom izdanju. Aj, samo pričam, zanima opet Sherlock Holmes. Pa da, to je steampunk, to je ono neki viktorijanski steampunk, gde ima, tu se džemuje sa različitim žanrovima, znaš, ima Jekyll Hyde, ima svega tamo. Jako je zanimljivo, meni je bilo kad sam ispravo iščitao scenariju, kolor mi se dopada na Moriarty u meni, znaš, kolor je radila gospođa Scarlett, koja je, čini mi se, to se da proveriti, ona je gospođa u godinama, jedna od dojena francuskog kolora. Mislim da je radila sa Mebiusom. Nisam potpuno siguran, to se lako da proverite, ako greše, nek me ne zamere vaši gledalci i slušalci. Ako neko slučajno zna, neka nam više... Da, neka nas ispravi s komentarima, da. Ali meni se baš dopalo, zato što je ona dala taj neki senzibilitet koji je svojstven ženama. Ona ume da, pritom je majstor, a ume i da osjeti jedan onako podsloj i da da svoju interpretaciju koja nikada nije daleko od izvorne. To se desilo sa Julijom na Conanu i sa njom, a recimo drugi kolori koji sam imao se dogodilo da budu baš daleko od onoga što sam ja hteo i da li to stiče okolnosti ili šta već, ali eto, sa ženama su kolori odlični. Đulija beše dugogodišnje gere na Kolonovskinje, da. Kako bi ocenio inače, mislim, svoju saradnju sa Beckom, s obzirom da i Conan i Tarzan su isti autorski duo i čini mi se ovako listajući izdanje da ti je Beck dao mnogo veću slobodu izražavanja grafički u Tarzanu u odnosu na Conana. Kako ti to ocenjuješ, kako ti to vidiš? U suštini da Beck i ja smo radili prvo na Conanu, pa se onda to napravila mala pauza i onda kad sam počeo radim sam radio na Conanu i Tarzanu isto vremena. I zapravo ljudi to možda i ne znaju u tolikoj meri, ali da to što sam rekao večeras, da sam ja prvi 17 tabli Tarzana radio po Beckovom planu, bez nikakvih tekstualnih dodataka, dakle nema dijaloga, nema didaskalija, nema ničega. Tu se kao manifestuje poverenje i naš odnos koji se zasniva na respektu međusobno. Na Conanu je to čak bilo i još više izraženo, a samo što ljudi to ne znaju. Ja sam na Beckov scenariju dodao jako puno stvari u Conanu i prekrajao ih po svoje volje, ali ne na način da onako osiono štetim nečemu što je on zamislio, već iščitavši to dobro, dodajem njegove priče nešto. To znači da davate nešto na tali, to znači redizajnirati toga koji po onome izvornom se meni nije dopao kako izgleda, ono uslitani shadow u tom izvornom, i to na drugi stvari, same zidine tog utvrđenja su drugačije, ukupna estetika je drugačija i ima jako puno rešenja kojih nema ni u Howardovoj priči, niti u Beckov adaptaciji. To sam teo da te pitam, je li to adaptacija originalne priče ili je Beck to je adaptacija originalne priče, ali kao i svaki put, Beck je dao svoj autorski pečat u tome. Ima neke intervencije, svoje rešenja, koje opet ne štete Howardovom delu, ali imaju jedan Beckov lični potpis u svemu. I sad, pošto je Beck, kad je dobio moje tablo, on je vidio da one ne škode njegovim idejama, već dodaju idejama, i onda je prosto samo pustio i na kraju je, mislim, mogu da podelim to samo, to nije nikakva tajna, postoji na kraju mail i to je čak i javno negde govorio, da je ono što je dobio od tabli od mene zapravo podiglo njegovu priču na nivo 2 više. I to se posle ponovilo na Tarzanu, oto da on meni daje taj prostor 17 tabli bez teksta, zašto zna da će biti uložen isti napor i kredibilitet. I suradnja sa njime mi je sjajna, jedna od dve najplodnije do sada. I nemam ništa osim reči hvale za njega kao profesionalca, kao kolegu.
I kao osoba smo imali prilike i da se družimo i da klopamo i da popijemo neko vino i da pričamo ovako. Tako da sve u apsolutno najboljem svetlu i superlativno. Stvarno je sjajan. I kao osoba i kao intelektualac i kao umetnik. A koja je druga najplodnija saradnja? Pa ako bih trebao da izdavim, to bi bio Pol. To bi bio Pol, zato što smo tu otišli stvarno duboko, na način da, mislim, ja sam to pričao na dosta mesta, ali mi smo prvo pričali 5 meseci, samo pričali 4,5 meseca u stvari, o priči prije što sam jednu liniju povukao od crteža. A u tih 4,5 meseca mi smo bukvalno rešili sve, bukvalno sve. Ja sam to često pominjao pretprošle godine o tim arkovima koji su bili i vizualni, i u koloru, i u liniji, i u dramaturgiji, u kompozicijama tabli koje su imale sled smisla, dakle, pratile jednu priču, te vizualne naracije koje sam ja Polu predložio već na početku priče i predložio sam i naslovne koje se uklapaju kao kaver koji je mozaik i to nekih drugih ideja i kad smo počeli da radimo, posle 4 meseca to je sve išlo samo od sebe, da smo stvarno rešili sve, bukvalno. Tako da Pol i Beck su scenaristi do sada s kojima sam imao privilegiju da radim i da stvarno imam utisak koji teško možda zaseni neko. Da će Bog, možda hoće. Uzdravlje. Na tribini koja, nažalost, nije snimljena, si spomenuo kako si sad nekako zaokružio to svoje komercijalne projekte koje si imao u planu da radiš i s tim u vezi si rekao kako ćeš u buduće sam sebi da budeš scenarista, to jest da radiš autorske stvari. Za nešto više od mesec dana izlazi Superman Svet, svetska premijera će da bude između ostalog i kod nas. To je koliko, 12 ili 14 zemalja će da imaju svoje predstavnike i bit će paralelna premijera i to je strip koji je, mislim, ako se ne varam, tvoj prvi autorski, to je prvi posle dužeg vremena. Kaže mi, sa Markom sam pričao u svom podcastu da postoji nedostatak kvalitetnih scenarista što se nas tiče. Znači, ne manjka nam talenata što se tiče crteža, ali manjka što se tiče kvalitetnih scenarija. I je li to od uvek, to jest od starta bila ideja da ti budeš celokupni autor Supermana ili su ti nuđeni neki scenariji koji su, da kažem, bili na nezadovoljavajućem nivou? Pa ovo nije moj prvi autorski rad. Prvi su zapravo bili početci kad sam pisao i crtao svoje i to je bilo baš pre te profesionalne faze. Tu imam 5 kratkih priča koje su objavljivani i nagrađivane u Srbiji, Napolju i tako dalje. Ali zapravo prvi autorski rad je priča za Metal Lan koja je objavljena sad u februaru. To je priča od 15 tabli koju su objavili u tom specijalnom 50-godišnjem jubilarnom broju Metal Lana u februaru ove godine. To je priča koju sam pisao i crtao, dakle ona je u crno-beloj tehnici, a ona je prva, kao recimo. Posle dužeg vremena, da. Pa, posle te predprofesionalne faze, ovo je prvi autorski u potpunosti. Superman, postojale su neke opcije da se radi na neke scenarije, međutim, ti scenariji su imali jako puno toga na čemu se moralo raditi. I ja sam odlučio na kraju da jednu od svojih ideja, jer ja dosta tih ideja generišem, ali nemam vremena da ih radim i onda ih arhiviram, čuvam ih. I onda sam iznao ideje i rekao sam da želim da preuzmem odgovornost za to, da bi to bilo završeno na vreme i da bi bilo urađeno, da ja stojim iza toga celim imenom, prezimenom, sobom. Poslao sam pitch, DC je to odobrio, odobrili su dizajn. Ne znam sad, možda su ljudi već videli na mreži, pošto je DC odlučio da samo moj strip pokaže ceo. U toj kao nekoj predpremijernoj fazi, ne znam zašto, ja kapiram da zbog toga što im se svideo dizajn Lobova. I Lobo ima foru sada u vremenu koji dolazi, zašto James Gunn to planira da razvija, da razgrađuje. Momoa je dobio, to svi sad znamo, dobio je taj lik i tako dalje. Ali to je sad jako zanimljivo, zato što, do duše da ti završim odgovor. To jeste, posle Metal Lana, prvi scenariju, ili drugi, za koji sam preuzeo odgovornost i zapisao ga, i završio ga. To je istovremeno prvi moj strip koji sam radio od scenarija, inicijalne ideje, scenarija do kolora, sve. Do sada je to uglavnom bilo u tušu. Ovo je sada u celosti moje, a s druge strane što sam radio nešto što sam smatrao da treba da uradimo, to je da dam DC-u još jedan dizajn, to je lik koga ja jako volim, to je Lobo. Volim ga na nivou estetike. I to se mi jako dopalo, a istovremeno sad mogu da dam jednu ekskluzivu, to je malo retroaktivno, ali nema veze, ljudi za to ne znaju.
A moj prvi kontakt sa DC-em je bio pre jedno 4 godine, možda malo više od toga, kad su im ponudili da radim jedan pitch koji je vezan za Lobova. A ja sam radio to, ali ne dramatuški, već na nivou crteža. I taj strip, nažalost, nije prošao, iako se njima jako dopao dizajn Lobova. Ali priča im je bila onako, ne znam, nije dobila zeleno svetlo. I na kraju, kada su tu godine prošle, ja odlučim da ove priče Supermana ubacim tog Lobova, da ga oživim, pošto ga DC već video. I doslovce sam ponovio dizajn od pre 4-5 godina, crtajući lika kakav ja želim da bude. Takav mislim da Lobo treba da izgleda, savremeni Lobo. The main man. I to je u suštini ta priča. To se završilo. A apropo scenarista u Srbiji, mislim da imamo jako puno darovitih mladih ljudi, i muškaraca, i devojaka, i momaka, i starijih. Međutim, stvari u tome da to nije do toga da mi manjkamo darovitim mladim spisateljima, već je stvar u tome da se inače s istoka teško probijaju ljudi u te visoke krugove, korporativne, ili bliže nama, zapadne, recimo Evrope. A posle Macana, posle našeg Marka Stojanovića, koji je došao do jedne tačke, ja ne znam da je bilo slučajeva ljudi koji su otišli i stekli neka imena i reputacije kao pisci, kao scenaristi na zapadu. A sad volio bi da grešim, ali ja za njih dvojicu znam. Ni ja ne znam. Koliko znam, možda je De Lazarevo objavljen neki album u Francuskoj i to je to. Ja mislim da više I to nema veze sa darovima, to jest sa talentima i znanjima, već ima veze sa nekim drugim stvarima možda. Ne mislim da postoji neka segregacija u smislu dobro, to su kulturološke razlike. Nego inače oni imaju određene čak i proceduralne stvari zbog čega je otežano nama sa van Evropske unije, van tih država, da naši scenariji prođu pičeve. A to je sad neka procedura koja postoji naročito u Francuskoj, a sad za Ameriku to baš i nije toliko bitno, zato što je tamo važna ideja i važan je da pitch bude dobar u celosti, ali u Evropi postoji određena selektivnost na nivou toga da li si iz tih zemalja ili nisi. I to ne ide na štetu autorima, već im otežava proceduralno, zato što treba da prođe pitch malo više filtera. Da, više ruku da prođe. Pošto je on spomenuo kako faktički više puta je dobio odgovor od Francuza, konkretno kako mi ne razumemo njihov senzibilitet, nećemo dobro da razumemo šta francuska publika voli, tako da je zato pitam, samo sam teo da verifikujem tu tvrdnju. Mislim, ja lično smatram da doslovce samo ljudi treba da pokušavaju češće, sa više malo žara, sa malo više oštrice i da će rezultirati nečim konkretnim pre ili kasnije. Samo da ne odustaju. I to je sve. Stvarno ne mislim da imamo problem na nivou scenarija, niti na nivou tog zanata, već možda manjkamo energičnošću ljudi da istraju nakon što su odbijeni. Ništa više. A reci mi, kad si pomenuo malo pre već Superman, odnosno kad smo pomenuli to i svetsku premijeru, o čemu se radi u tvojoj priči koja će da bude u tom izdanju? Pošto je to ono izdanje identično izdanju koje je prethodilo njemu, koje je bilo Batman The World, koje je trebalo zapravo da promoviše Matt Reevesovog Batmana, ovo izdanje promoviše James Gunnovog Supermana. Dakle, to je već ono što DC radi inače. DC ne radi inače, ali radi o dva slučaja. I pravilo sa tim izdanjima jeste da ona kao na nekom nivou galerije koja okuplja par država, par umetnika, obrađuje temu Supermana u tim zemljama. I to je kao promotivni plan DC-a, a dublje od toga se nalazi jedna zapravo dobra plemenita stvar da se pruža šansa manjim tržištima i scenama da isteknu svoje umetnike. I to je divno, na primjer. Čini mi se Cameron da je jedan od primjera, da. Jeste, 4 kontinenta, 15 država, 15 jezika i sve to istog dana, a za sve te ljude to znači, mislim, na prvom mjestu što tu ima i neafirmisanih autora iz celog sveta koji su i mlađi, recimo gospodin iz Turske koji je radio i na Batmanu, radio sad i na Supermanu, on je pisao i crtao svoje, inače čovjek ne zna da se bavi stripom, što radi inače, mislim. Dakle, to je odlična stvar, promoviše se umetnost, promoviše se zemlja ljudi iz koje oni dolaze, dakle, tu postoji prilika da osoba piše o kulturološkim odrednicama, istorijskim, o kojim god želi, intelektualnim svoje zemlje i da na taj način promoviše na najširem planu mogućem, jer to, kažem, biva objavljeno na 4 kontinenta, na 15 jezika istovremeno, istog dana. I to sad znači da, recimo, te zemlje koje su zastupljene imaju poprilično trajnu reklamu za sebe u ovom mediju. U priču koju sam ja napisao, Superman je u Srbiji kao veliki prijatelj Srba
iz razloga što mu Srbi čuvaju kriptonit. I u tom čuvanju kriptonita zadesio se na zemlji lobo, koji da je tu kao posledica Green Lanterna koji ga čuvaju iz nekog razloga da on nešto ne šmugne i ne pravi neki haos po kosmosu, jel? I on se tu nekako oslobađa, Superman dolazi da štiti svoje Srbe i svoj kriptonit, naravno, i sad dalje ćemo da ostavimo čitavcima da vide kada knjiga bude izašla, ali da odlučio sam da džemujem našu kulturu, ono što smatram da je važno lice i naličje Srbije, istorijsko i tradicionalno i kulturološko, sa jednim onako recimo superherojskim sudarom džinova, ne znam, Supermana i Lobo, ajde, da stanemo to. Trebaš da mu promeniš logo, da mu bude 4S umesto onog jednog latiničnog. Pa da, ćemo na ognjela i to, ne već, A kad si rekao veliki prijatelj, očekivao sam nešto sasvim drugačije, ali rekao, ajde da... Stripo nijesu prijatelji što ovi čuvaju kriptonit, a to nije mala stvar. Ako si Superman. Kako li smo dobili taj kriptonit? Ne znam, to je stvarno enigma. Dobro. Kaži mi na čemu radiš trenutno, jel si dalje na fokusu ovih priča za Metal Irland i da li si počeo da radiš te autorske stvari koje si rekao da planiraš? Završio sam jednu priču za Metal Irland, ona objavljena je u februaru i kad sam završio sa Batmanom, radio sam naslovne strane i većina je objavljena, neke još uvijek nisu. Reći ću sad za vašu ekipu, ekskluzivno radio sam, koliko juče sam završio drugu naslovnu stranu za Absolute Batmana, za 12. epizodu. Mislim da će DC najaviti sada, narednih par nedelja. Radio sam naslovne strane za Green Lanterna i uglavnom sa DC sam sada na naslovnim stranama i to ne jenjava, a što se tiče samih epizoda, da kad radim nešto konkretno na nekom stripu, to je sad radim na novoj priči za Metal Irland, koja bi trebala da bude objavljena, čini mi se, do kraja ove godine. I nju radim na drugačiji način u odnosu na ovu prethodnu. Stil i pristup je drugačiji, malo sad tu istražujem neke druge prostore u izrazu tuše. I mimo toga radim na nekim drugim pričama. Jedna je autorska, druga je sa drugom osobom, sa kolegom, ali o tom potom. Radi se, mislim, malo su i to bi bilo baš prevelike ekskluzive i prerano za reći, ali radim na nekim stvarima i sad je sve više to sve ličnije. Iz tog super komercijalnog, u smislu korporativnog, idem ka nečemu što je, onako, kako bih rekao, malo bliže onome što bi ja stvarno hteo da kažem i radim. Da se vratim samo na trenutak na ove komercijalne stvari. Kaži mi, ja znaš možda kad će kod nas Batman Full Moon da bude objavljen na srpskom? Znamo, ne mogu da vam kažem. Pokušao sam da zvučim ekskluzivu. Mogu, ajde, vlasnik izdavačke kuće je rekao na promociji, kad smo radili Pingvina, on je rekao to čovjek, dakle nije to nikakva tajna. Objavit će ga do kraja ove godine, verovatno. Sad tačan datum i on plan čarovne knjige, u to ne bih ulazio, ali obzirom da je obelodanjeno da će biti, biće knjige, da. I mislim da oni, već rade na njoj, ali stvari u tome da kad budu došlo vreme za rokove, oni će to reći. Opet, crno-belo ili kolor? Pa ja bih uvijek izabrao crno-belo, ali zavisi od toga kome se obraća, ko objavljuje i šta je posredi. Sad, ako me pitaš za Batmana, da, za Batmana. Tu bih ipak išao na kolorno, zato što u koloru sam upotpunio ono što sam hteo sa crtežom. Jer strip nije zamišljen da bude crno-beo, već u koloru. Jer ima mnogo promjena ambijenata, mnogo atmosfera drugačijih i pritom je to žanrovski vrlo šarena stvar, ona je u osnovi horor, ali ima mnogo primesa i prelivanja. I to bez boje ne može dobro da se osjeti. Jer to su američke sveske koje su brze i rade se uskim rokovima i samim time selekcija mora da se vrlo pažljivo vodi na nivou detalja, na nivou narativa, na nivou svega. I onda ne može tako dobro bez kolora i izvoru bih kolora za ovo. Hteo sam, mislim, da se zadržimo na Batmanu, s obzirom da smo to nekako preskočili. Kakva je bila saradnja, kako u stvari došlo do saradnje za Full Moon i, mislim, davno nismo videli u stvari horror verziju Batmana, s obzirom da imamo toliko multiverzuma i toliko mogućnosti, još očini mi se Batman vampir koji je baš otišao neki trash, sa drugom i trećom sveskom, to je pričom. Nismo imali
prilike da vidimo horor Batmana, ne računajući Deceased. Kako bi ti to ocenio, ili si imao, koliko je tu bilo sloboda što se tiče scenarija, dizajna i tako dalje? Pa, pazi, od Pingvina na ovamo, moramo ipak da se vratimo malo nazad. Riddler kada je krenuo, on je jako dobro počeo. I ti sad ne možeš da planiraš to, tu nema tempiranja, zato što prosto ne znaš kakva će biti reakcija publike, da li će to da se primi kod ljudi, da li će osetiti to što smo hteli. I to se jedino meri tiražima. Zaista samo tako. I inače pravilnost da u serijama, naročito u dvomesečnim serijama, ne ovim periodičnim mesečnim, već ovi sa ređom produkcijom, da prodaja opada na svaku epizodu po 15%, do 10-15%. Serije koje drže neku vrstu trajektorije koja je stabilna su serije koje se smatraju uspesima. A kamoli kada, recimo, tiraž raste u svakoj narednoj epizodi, što je anomalija ekstremno redka. Svega par serija u poslednjih 10 godina imala to. Prva epizoda Riddlera je rasprodata u celosti za 6 dana u Americi. Drugi tiraž je oštampan sa 2 naslovne strane i on je, ne baš toliko brzo, ali on je rasprodan. Ja sam pitao, kad je izašla druga epizoda, pošto su dvomesečne, da nam kažu brojeve. Nismo dobili brojeve, ali smo dobili jedan podatak da je, odnosno na projekciju DC-a za drugu epizodu, tiraž bio 11.000 veći. Znači, DC ima projekciju po sličnim tiražima, to je sličnim serijama, žanrovski sadržajno, odnosno na ranije, i odnosno toga su anticipirali neku vrstu tiraža koji je probijen za 11.000 kopija. Posle toga više nisam pitao, ali nam je rečeno kad se serija završila, posle 6. epizode, da je zapravo tiraž u svakoj bio isti, da prodaj nije opadao. I onda, naravno, DC shvati da to što sam, sada ne pol, ono što sam ja proizveo, da je steklo publiku, da ima reputaciju, da se etabliralo u estetici, u žaru i u liku, i naravno to korporativni njuh ne bi proćedao. Da. Ali ne bih ni ja, hvala Bogu. I onda smo se jako lako razumeli za Pingvina i Tom King i ja smo radili seriju u kojoj, to sam rekao večeras, ali sad dobio ponudu od urednika da radim na background storiju za Osvalda, ali kada sam dobio ponudu konkretno, pitao sam da mi pošalju PDF-ove da vidim te epizode. I ja sam jednostavno se izjasnio da bih ja vrlo rado radio sa Tomom, i Tom je jedan od omiljenih američkih scenarista. Međutim, da bih hteo da dizajniram svog Osvalda. Pritom je to 7. i 8. epizoda, već postojeće serije. To je malo po uredniku možda moglo da ima problema da se progura kroz ono vertikale, međutim, on je uspeo bez problema i uradio sam te 2 epizode i odmah nakon toga su mi ponudili da radim sa Rodnijem na Batmanu. On je imao taj scenarij, neko vreme već radio na njemu i mi smo se upoznali pre 2 godine na Comic-Con u Njujorku i tad sam i dobio potrebu da ćemo raditi to. To je bio oktobar 23. I počeli smo da radimo, čini mi se, januara, februara 24. Na način tako što mi on pošalje scenariju i ja iščitam i to je to. Mada sam ja donekle već znao o čemu se radi, koji je žanr, u čemu se tu u suštini radi između ta dva lika i ko su još likovi koji bi dolazili. Rekli su mi za kamere momente, dakle, znao sam osnovu. Ne toliko kao sa Riddlerom, ali sam znao dovoljno da mogu da radim na ometano, da uživam u tome. Dakle, rad sa Rodnijem je bio drugačiji, bio je zanimljiv, zbog toga što Batman nema često te crossovere sa tim tako abstraktnim likovima iz neke htonske zone, nema tih ukrštenja često. I onda je to vrlo rizično istovremeno koliko je atraktivno, jer može da bude ogroman fail, koliko može da bude i vrlo zanimljiva knjiga. Ono što je zanimljivo za ovo, i tu bi završio odgovor na svoje pitanje, je što je prva epizoda punog meseca rasprodata za 6 dana u Americi ponovno. I dalje nisam pitao. A čija samo ideja bila blic pitanje za fluorescentne naslovnice? Ja sam hteo da ponudim, nisam hteo, to sam učinio, urednicima da radimo naslovne strane koje je bila crno-bele. I ponudio sam jedno od 3-4 varijante za prvu epizodu i dao sam im ideje za poslednji do 4. kako bi trebali da izgledaju. I oni kad su videli, mahom su sve bile vrlo slične, na isto su bili, na istom motivu, samo na nivou kompozicije malo drugačiji, ali crno-beli. Jer sam hteo da poučen nekim svojim iskustvima, da ponudim DC-u da rade nešto što inače ne rade, što inače komercijalni strip retko radi, nemaju crno-bele naslove. Da.
osim vrlo redko, nekim ekskluzivnim slučajima, tipa variant cover i neki, Za neki artist edition. pa da, artist edition ili variant cover tipa primjerak 1 u 500, proporcija. Ali sam hteo da budu crno-beli, između ostalog i zbog toga što znam po iskustvu i po sebi lično da u masi kolornih, šarenih stalaža i vitrina u knjižarama, ono što je crno-belo ili belo, privlači jako pažnju, odskače od svega. I želeo sam naročito Batmanovom loru, to je sve šareno. I dopala im se ideje i urednik se javio bukvalno istog dana, da me pita šta mislim o tome da uradimo naslovne koji bi svetali u mraku. I izabrali su jednu opciju od te tri, znači moju omiljenu, to je ova koja je bila naslovna strana prve epizode. I urednik me pitao da sad moramo da idemo na Zoom, moramo da ćaskamo kako da to izvedemo, zbog toga što je nivo detalja vrlo zahtevan, zbog tehnologije štampanja naslovne koji bi svetali u mraku. I to je bilo malo povuci potegni zbog toga što oni nisu to radili često i tim u DC-u koji radi to nije znao kako da pripremi. Mislim, znaju kako da rade, nisu znali koji nivo detalja je zahvalan dok ne oštampa i da vide. I onda je meni bilo da procenim na nivou te granulacije, na nivou tih tačkastog pristupa koji sam odabrao, gde je ono nivo detalja koji njima ne bi otežao previše pripremu i štampu. I tu smo se malo sinhronizovali dok nismo došli na tačke da sam ja rekao, ok, mislim da manje od ovoga na nivou renderinga ne bih išao, već je ovo dovoljno. I oni su rekao, probat ćemo i izgovorili su ga bez problema, u smislu da kad sam dobio naslov, izgledali baš kako izgledalo kod mene na kompu. I onda nakon toga se samo to nastavilo, dakle, radio sam naslovne strane, tada sam znao da može da ide još više u detalje i tako sam i radio, dakle, svaka naredna je detaljnija, jer sam shvatio da oni zapravo mogu da oštampaju to sve, bez da se pravi problem. I tako je bilo. Dakle, na nivou urednika i mene je bilo između crno-bele do ove koje svetli u mraku. Odlična ideja, mislim, stvarno, jedna od najinovativnijih što sam vidio, što se tiče savremenog tržišta. Meni se dopada, da. Kaži mi, kad smo kod DC-a i Amerikanaca i sad obnovljenog Vertiga, ali imaš možda motivaciju da radiš neki serijal duži za Vertigo, na tu neku foru? Ne, ali radim se da se Vertigo, ja to mogu reći, radim neke naslovne strane, ali ne serije. Ne zbog toga što imam nešto protiv, već imam neke druge planove trenutno. Da, to što smo pričali da se sad usmeravaš u neke manje komercijalne. Mada nisam se distancirao od rada sa komercijalom, da. Nego jednostavno samo da radim ono što smatram da trenutno želim, a to su naslovne strane, i radimo na onom drugom što smatram da sada je vreme da se to posveti, mislim. Mada ponude mi dolaze od DC-a. Nedavno sam, moram da se zahvalim na jednoj koja od jednog vrlo značajnog scenariste, neću ga imenovati, mislim, iz respekta, ali je u pitanju bila neka priča sa Green Lanternom, koja je meni delovala impresivno jednim delom, ali nedovoljno da bi se posvetio da uđem u seriju da to radi. I sad, to je uvek rizična tačka kad ti moraš da se zahvališ nekome koji je mnogo veći od tebe, a da pritom se taj kontakt zadrži. I da ne udariš na sujetu. Pa to je nemoguće, mislim, znaš. Da. Ali, realno, to je biznis u tom smislu da nema ničega tu posebno sentimentalnog, to je uzmi ili ostavi, hoćeš ili nećeš. Sad stvari u tome da moraš da imaš neki odnos prema tome, prema svom pečatu, prema svom rukopisu i nekom legatu, da tu ako baš ne mora da bude nešto u što čvrsto ne veruješ. Dobro, da znaš gde želiš da odeš. Mislim, za ovoga mogu i da radim sve, ali stvari u tome da želim da radim na onome u što dovoljno verujem. Ne može sad da bude idealan projekat u drugu, tako ne postoji. Ali želim da radim na nečemu u što ja verujem u dovoljnoj meri i što samim tim znači da će i čitaoci verovati isto. Jer to znači iskrenost, povezivanje na nivou razumevanja onoga što vide pred sobom. Jer kada ima nečega što radiš samo za novac ili samo zbog toga što ti dobro zvuči, uvek je tu neki fake i neki sloj nečega što neko ipak oseti jasno da nije baš na svom mestu. Ja, reci mi, prešao bih sad malo na neke zanatske stvari. Pričao si malo pre na tribini o razlici između rada digitalno i rada na papiru. Pošto ti radiš otprilike u sličnoj meri i jednu i drugu tehniku, da li smatraš da ljudi koji rade samo digitalno da na kraju izgube ruku za pravo crtanje, da se tako izrazim, za crtanje na papiru? Pa početnici da. Oni imaju veliki problem zato što na nivou perceptivnog
mesto gde nastaje linija kad radiš digitalno, nije na mestu gde se tvoja lopta završava, već ima zazor od milimetar dva. A to mnogo možda utiče na tvoju percepciju rada kada radiš na papiru, jer tu linija nastaje direktno na kontaktu. Sad, to nije nikakav problem, ti se jako brzo navikneš na taj milimetar dva razlika, jer koncentracija ne ide na vrh, kao što recimo pero ili četkica kad radiš tradicionalno, već na samu liniju. Dakle, to su neke tanane finese, ali ništa značajno. Međutim, ako si početnik, može da bude problem. A za ljude koji već imaju neku kilometražu, ne vidim, samo možda trebalo bi neko vreme da se navikne ponovo na tu reskost papira, na ponašanje papira koje je vlažnije, recimo, ne znam, jesen ili leto, i s druge strane koji tuši, koju tehniku bi radio, mislim. Ali moje stanovište je da treba da se zadrži odnos koji ima neki balans. Da se radi tradicionalno i digitalno. Ali ne na štetu jednom drugome, nego da proba da se radi tako da oni se ne potiru, već sarađuju. Da, ili grubo govoreći, da ti koristiš tehnologiju, a ne ona tebe. A kad smo kod tehnologije, mislim još jedno, da kažem, blago IT pitanje, jel vidiš opasnost od generalno AI-a i tako dalje? Vidim da se često to poteže u poslednje vreme kao tema, mislim, to je aktualno malte ne uvek. Dakle, ja mislim da je pitanje koje je postavljeno u jednom trenutku svim crtačima, da, su ali eto, s ispalo je umeđu vremenu da su neki stvarno upotrebljavali, ne u toj meri, ali da se dešavalo da, eto, malo krate posao preko AI-a. Jel misliš da će to doći do stepena da to maltene više neće moći da se razazna ili misliš da je to naučna fantastika? Ja mislim da će se ta pitanja tek postavljati i sve više i više. Ozbiljnije i ozbiljnije. Da, sve većoj meri. Međutim, nisam pristalica tog pristupa, ali nisam ni beskrabren. Ja ne mislim da će on da naškodi na bilo koji način. Mislim, prisutan je, tu je pa je tu. Ali da ovo je ipak zanat. Dakle, nije nešto što može da se nauči da se radi generično tek tako preko noći. Dakle, softver mora da prođe neku fazu evolutivno, da razvija nešto introspektivno, ne bi li on mogao da se bavi poezijom, pa i poezijom u vizualnom smislu. On to još uvijek ne može, dakle, pošto još uvijek ne može, on ne predstavlja nikakav problem smetnju umetnicima, mojim kolegama koji to rade levom rukom. Jer svako od tih umetnika koji ima neki gabarit, ima neke ožiljke na duši, na telu, razumete me, nešto je prošlo u životu što mu daje tu dubinu koju on manifestuje svojim izrazom. Mašina to nema. Dakle, nemaš uvek. I sad da ne nabrajam dalje. Ta dubina, taj lični izraz koji je manifestacija iskustva je ono što je umetnost u stvari oguljena. I ona će biti neuništiva. Sad da li će mašina to da razvije, to je stvar mašina, mislim, nemamo ništa. Dobro, to su ali važno da mi to zadržimo. Neka naučno-fantastična pitanja. Apropo kolega, prošle godine, ne znam da li je to bilo prošle ili pretprošle, je DC objavio Joker trodilnu epizodu, trodilnu priču. Ubistveni osmeh. Sa Sorrentinom, koji je, mislim, on nije jedini, dvojica su, ajde ostane rečeno banatski, fasovala tada kad je to AI krenulo. Zaborio sam ime tom drugom, ali tog drugog je onako iznedrio u žižu javnosti Adi Granov, jer ga je ovaj nešto klepao, krao mu je rešenja i sve živo godinama nazad, a pritom je tip Italijanjev čovjek, radio na nekim naslovnim stranama koji su sve neki blockbusterski naslovi. I šlihtao se na zvezdanu prašinu Adijevu godinama, ovaj čovjek to gledao i komentarisao, ali nikoga nije bilo briga. I onda kad je počeo da koristi i Mid Journey ili šta već, onda je Adi napravio jedan status, on se nalazio, verujem, danas kod njega. Nakon čega nije prošlo možda nedelju dana i ovaj je bio cancelovan. Dakle, DC je obustavio potpuno rad sa njim i njega više nema na... Ali Sorrentino isto cancelovan, pošto nisam ispratio šta se tu desilo. Sorrentino se desilo nakon toga. Čini mi se da je bilo nakon toga, ali to je toliko bizarno očigledno da... Mislim, ja volim, meni se dopada Lemirova priča iz onog što su oni i Sorrentino radili. Ali njegov deo mi se dopada. Nikada nisam bio posebno veliki fan Sorrentina zbog toga što lično ne volim to trejsovanje, ne volim kada nije crtež, nego kada se koristiš update-ima koji su prosto dostupni svima, to nije umetnost. Montaža jeste neka vrsta dara, to stvarno ne može svako, treba i znati iskoristiti te fotografije i postaviti to sve. Ali to i dalje nije crtež, to je, ne znam, storyboard koji je
negde finaliziran Photoshopom, mislim. Dobro, na primjer, u Gideon Fallsu, ne znam da li si čitao. Pa njega mislim. Na njega misliš. Mislim na Lemira, ali ne mislim... Da, na Sorrentina. Tu me oduševio nekim rešenjima što se tiče kadriranja. To je to, montaža mu je odlična, tu nema spora. Ovo je, na primjer, kockica, ako se sećaš, to je bilo... Ali to nije njegovo, treba da se prouči malo Miller, treba da se prouči... Ne, naravno. Ništa tu nije generično njegovo, ali je jako vešto uklopljeno i montaža mu je vrlo, vrlo inteligentna, dakle nema spora. On je dobio Eisner slučajno, mislim. Ali na nivou likovnosti i umetničkog gabarita njegovog, tu nisam baš pristanica, nisam na njegove strane. I kada je došlo do toga da je počeo koristiti otvoreno, onako, potpuno besramno i veštačku inteligenciju, mislim, to se videlo na onom Jokeru, na onim tablama, mislim. To je već bilo previše. To je stvarno bilo previše i dobro je prošlo, ja mislim. I mislim da on ima posle da radi punom parom, ali to su stvari na kome se videlo da scena stripska je živa, vibrantna i vrlo reaguje na te stvari, dakle ne može da prođe. Osjeti kao virus, kao strano telo. Pa da. Ali ono je tu, pa je tu, mislim. Određeni kadrovi su me podsjetili, ne znam, jel znaš, na one kao nazovi stripove, maratonci trče počasni krug, gde udara samo filter i onda teksti kažu, izvoli, to je strip, da, to je. Ajde da ne imenujem ko radi. Ajde da se vratimo samo na tradiciju, da se tako izrazim. Prošle, preprošle godine, kad je bila promocija Riddlera? Koja? U Kragujevcu. A u Kragujevcu? Ja mislim da je to bio početak prošle godine. Februar. Jeste. Tad smo sedeli posle u kafani i tad si pričao sa jednim lokalnim kragujevačkim crtačem o tome kako dobijaš teksturu na papiru. I mene ta priča potpuno oduševila, šta si sve isprobavao na papiru, šta si sve... Opa, da. A što te zanima, šta je pitanje? Pitanje u suštini, ako možeš da se setiš da ponoviš tu priču što se tiče stvari koje upotrebljavaš da dobiješ teksturu. Pa baš u zarez ne mogu, ali mogu od prilike ugrubo. Pretpostavljam da sam pričao, i to su me dosta ljudi me pitalo, pa sam na dosta mesta govorio o tome. To je bilo u vremenu kad sam dobio zapravo scenariju za Treći dan, kako ga je Desni četvrtak preveo. Il Terzo Giorno, sa ovom dvojicom, sa Isakom i sa Markom. I posle Adam Valjda meni to više nije bilo zanimljivo da nastavim tako isto. A ja sam od uvek voleo, za sebe sam crtao stvari koje su sasvim drugačije, onako, da nema linija, već masama, volumenima, grafizmom dočaravaš sve što ti treba i razvojaš planove i dobijaš volumene i ističeš karakterizacije, dakle, tekstura. I onda sam odlučio da ponudim Bonelliju to, ali ne znajući kako će reagovati, ali da bih mogao da im ponudim, ja sam morao da znam tačno kako da dođe do određenih stvari. I onda sam uzimao, baš sam otišao s jednim kolegom u Beogradu do jedne velike prodavnice papira i mislim da sam pokupovao sve što sam mogao da nađem. Sve gramaže, sve teksture, sve moguće kombinacije i onda sam bukvalno išao po gramažama, ne znam, 50 gramske, 100 gramske, 150, 200 do 300, koji ima 300 i sekao ih u određene trake i po gramažama i po teksturama i stavljao ih jedne kraj drugih. I onda se igrao sa njima na način da koristim svašta, so, ulje, za kuvanje, tuševe koje sam pravio sam od različitih tuševa sa zrenjinskom vodom, što se ispostavlja kao posebno spektakularan aditiv. Može da bude i zapaljivo. Da, može da bude svašta. Žmenja viskoznosti i boju i penuša i počinješ da primećuješ neke oblike, oživljava pri to. Ktulu. Pa da, zato što ne provjeri neko crevce da kaže da ti mahne. Iz zrenjinskog vodovoda i kanalizacije. Da, smijemo se. Nije uopšte smešno. Nije ni malo, da. I onda sam, recimo, evo jedan primjer samo, dakle, uzem te gramaže pod teksturama i nanesem na svako od njih četkicom određen sloj ulja. I onda sa tuševima, pošto su to ovako duge trake, isprobavam tuš svaki naročit, od onog običnog do laviranog, između ostalog tu su moji, tako što puštam po kaplicu, da vidim kako će se ponašati na papirima koji imaju manje ili više ulja na sebi, zavisno od gramaže, zavisno od teksture. I tada sam tačno imao pred sobom, i to još uvijek imam kod kuće, to mi stoji u studiju, kao zovem to depo. I tu sam tačno video kako se koji tuš
ponaša na kom papiru, pod kojim slojem i slojem čega. I onda recimo, ne znam, godinu ili 2 dana kasnije, dolazim u posjed Alberta Breće, jednog stripa, nije Eternaut, kako se zove, na F mu ime? Na F, Nije Sherlock Haim, nije nije Sherlock Time, nego je verovatno je ovo što je radio sa Sturijanom. Nije važno, nije, ovo je, uglavnom, setio se kasnije pa ću reći. Uglavnom, tu sam pronašao jedan detalj koji je mogao da izvede samo tako što je nanosio tuš na viskoznu površinu na papiru. Dakle, nije to glazirani kunzruk, nego je bukvalno papir je bio premazan nečim što se, preko čega se tuš na određen način sliva i izgušnjava. Znači, samo tako može da se izvede, nikako drugačije. I onda uzimam taj svoj depoj i gledam i tačno pronalazim to isto. Ali onda shvatam da je to već neko 50 godina pre mene radio, znači ništa novo, ali ja to nisam znao u tom trenutku. Uglavnom, sa tim poprilično ozbiljnim pristupom i proučavanjem, počinjem radim na lestoriji, na 3. danu, šaljem urednicima rešenje za prve table, oni se oduševljavaju i kaže idemo Stevane, super. I na lestoriji nju sam celu radio sa time i tada sam počeo da improvizujem i sa jednim drugim pristupom koji je eskalirao posle na Metal i Lanu, na ovoj prvoj priči, gde sam recimo na tabli stripa koji je običan papir, recimo neki 300-gramski Fabriano, njega koristim kao osnovu, a zavisno od toga šta se dešava u sceni, dakle, koja je atmosfera, gde je smešteno, uzimam posebne papire, teksture i gramaže, na njima odrađujem taj efekt koji mi treba i lepim to na taj papir jedan. I sad ljudi koji gledaju strip, oni misle da je sve izvedeno na jednom istom papiru, a zapravo je to kombinacija 3-4 vrste hartije, zalepljene na osnovi od 300 grama. I to dobijaš, taj šareni grafizam dobijaš tako što improvizuješ s papirima, jer ne možeš sve efekte da dobiješ na svakom papiru, zato što niti upija dovoljno, niti... I čak i ako je što je tanji, na njemu je zahtevnije raditi, jer pohaba se brzo i drugačije reaguje s tušem. Dakle, ima razloga zašto se koja gramaža koristi i od lestorije na ovamo sam to koristio 2 puta do sada. Ali tad je počelo i to sam vratno pričao. To je verovatno razlog što se meni 3. dan toliko sviđa grafički. Ja, pa super, hvala. Ili imaš neko pitanje ili... Kao pitanje publike. Da, pitanje publike, da. Da završavamo da pustimo čoveka da spava, Da. pošto je potpisivo i crtao dole i pričao jedno... Pa ste ljudi, ajde sad da se ispričamo dok sam tu, jer sledeći put, kad dođem u Kragujevac, da li ću doći u Kragujevac? Kako nećeš pokazati? Pa šalim se, doći sigurno, samo... Sad si se navikao na Samo se odmorim od Kragujevca, pa ću dolaziš svaki godine, bar po jednom. Od neko volim ja u Kragujevcu, strave ovde. Ništa. Pogotovo ovde u muzeju 20 sola, nikad nisam bio, nisam čuo od vas ranije za ovo mesto, sramo Pazi, se bilo. ni ja nisam bio, ja sam sad prvi put. Ma zezaš. Ozbiljno. Daj Mislim, pričajte, čuo sam, ali pomenite malo nikako muzej, nisam... ovde možda bude stetište ovoga što radite. Da, realno Onda bitno. bismo trebali da malo produbimo saradnju. Pa, trebali bi. Ništa, tu bismo završili večerašnju priču. Zahvaljujemo se drugarima iz muzeja 20 sola i nadam se da se vidimo ovde i nekom drugom prilikom. Sayonara.